Gost emisije Otvorite Atlas je glumac, sportista, ekonomista, šta si još, maneken, pisac, je možda se odlučiš šta si na kraju? Pa, po struci sam ekonomista, ali da kažem, to je bila neka prva ljubav, ali sad je gluma definitivno. Ovo sve ostalo su neke nus pojave svih tih stvari. Ja ću kažem da si glumac Luka Raco na prvom mestu, ali i putnik. Dobrodošao u emisiju Otvorite Atlas. Hvala. Luka, ti često voliš da kažeš, hajde da idemo negde. I onda ne da odeš negde, nego odeš svuda. Ja znam da si proputovao dosta i da si se dugo razmišljao da li ti je omiljena destinacija Tajland ili Izrael i na kraju šta je prevagnulo? Pa ipak je Izrael. Izrael mi je definitivno neka, da kažem, zauzima bolju poziciju od Tajlanda. Iz razloga zato što je Izrael, recimo, zemlja u kojoj bih mogao da zamislim da živim. Naprimjer, nekako sam se pronašao totalno. Bio sam u Tel Avivu, ali sam imao priliku da obilazim i ostatak zemlje. I nekako ta energija, način života, stil generalno njihov, da kažem, života je nešto što me izuzetno privuklo i nešto gde u suštini jedva čekam da se vratim opet. Spomenuo si Tel Aviv, ja sam čuo da je to grad koji ima neku posebnu atmosferu, posebnu energiju. Pa da, zove je Miami Bliskog istoka. Tako da, kogod je čuo nešto za Miami, može da poveže to nekako sa čitavim tim svetom. I zanimljivo je što je on, recimo, totalno drugačiji od čitavog Bliskog istoka. Generalno, Izrael je u problemu sa svim okolnim zemljama i jako interesantno, tačnije kontradiktorno je da je zemlja u ratu i da je sa svim okolnim zemljama koje su okolo, prvi komšija je Sirija, na primjer. Tako da, ratno stanje, da kažem, svuda oko njih, a oni žive kao u nekom savršenom mehuru gde se to uopšte ne osjeća. Ja znam za jedan tvoj jutarnji ritual kada si putnik, a to je rano ustajanje što ti nije navika ovde kad si kod kuće. Pa, jel to rano ustajanje znači da i kasno ležeš kad si na putu? Pa kako kad? To u suštini, kada putujem negde, uglavnom moram da ustanem ranije ujutru zato što želim da sve vidim. Ne želim da propustim ni jedan minut da ne odem negde. Nekako je ta drugačija energija koja se pojavi kada putujem. Tako da sam ranoranilac, probudim sve ljude koji su sa mnom došli, skuvam kafu i što kaže, nateram ih da izađemo iz kuće samo da krenemo, da obiđemo nešto. A uveč uglavnom se vratim u nekim kasnim satima. Tako da iskreno, uglavnom budem jako neispavan kada se vratim sa putovanja, ali vredi. Pored Tel Aviva, koja je onako još destinacija ostavila utisak na tebe? Znam da si bio i u Danskoj. Bio sam u Danskoj, evo sad sam se vratio iz Portugala, bio sam u Lisabonu. I recimo Lisabon me oduševio zato što dosta me podsjeća na neki, podsjeća me na Beograd u smislu uređenija verzija Beograda. Za nekih nedelju dana idem ponovo na Tajland, ali idem u nekom totalno drugačijem, ovaj da kažem, aranžmanu. Biću u džunglama pored Chiang Maia, to je drugi najveći grad posle Bangkoka. I bit ćemo nekoliko dana, idemo hiking kroz džunglu, jedno 6-7 sati. I onda spavamo neka lokalna plemena, neki bungalovi njihovi, kolibe u sred šume, bez interneta, bez struje, bez ičega. Ja ti želim srećen put, da se lepo provedeš i... Posle gledamo na tvom Instagram profilu kakvi su utisci kad se dočepaš interneta. Da. Hvala ti što si bio gost emisije. Hvala tebi.